aman. Oh, aman, lele, lele. Lele, lele, za moj mila majko. Rodni kraj. Kraj, lele. A, lele. Le. Lele. Ko grade? Delimo 4 karte za koncert koji je prošao. Znači, ukoliko želite da prisustvujete koncertu koji se održao 21. juna, pozovite ovaj broj. Ko grade? Imam ja i neke druge košulje koji idu uz druge mušeme. Kako koja je mušema kad dođe gost, ja legnem tu nastali i kao prisutna sam. Na. Ko grade? Pa dobro, problem postoji. Ja sam zato i došla večeras da ga rešimo. Sa mnom su Zorana Pavić i Nenad Škundrić, urednici i voditelji sigurno najzanimljivije emisije na našoj televiziji. Sigurno najzanimljivije emisije na našoj televiziji. Sigurno najzanimljivije emisije na našoj televiziji. U plavom smo čamcu smo se prvi put poljubili. Harmoniku da zasvirate kolce neko. I to usno, recimo. Nema gosta, krenete malo. Daga, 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 daga. I onda snimate nju utrče i ono malo. Da, da, odlično, tako malo levo, desno. Ajde, pričajte, govorite. Ko grade? Da, ukoliko i vi, u koju kameru gledam, možete da kažete? Aj, jel imamo ih 99, da? To jasne. Je naša televizija. Ukoliko želite da i vaš čamac plovi u ovom koritu, prijave šaljite na 063-736-1837 i već u sledećoj emisiji vaš čamac može biti u Beogradu na vodi. U Beogradu na vodi, jer ovo nam je realno sudbina. Kad si bili dani sreće, vratiti se ništa neće, a još te uvek volim ja. Go on down the termi! Go on down the termi! Go on down the termi!